Promocija romana Felix Vladimira Kecmanovića održana je u petak 31. maja u Delfi kafeu u knjižari Delfi Studentskog kulturnog centra. Osim autora, o knjizi su govorili reditelj Darko Bajić i urednik knjige Dejan Mihajlović. Moderator promocije bila je Marija Ćorić. Ja sam čuo priču o penzioneru koji vara na taj način, radi tu simpatičnu prevaru, da kaže da daje stan u Beogradu, centru Beograda za provinciju, pa se mnogi javljaju, pa uzme mnogo dnevnica kao putne troškove, pa ide na jedno mesto. I to mi je bio okidač da počnem da pišem. A onda se posle mi se nametnulo pitanje ko je taj čovjek bio pre nego što je postao penzioner i prevarant. I znao sam da je bio prevarant i ranije, ali već je bilo muka kako to da prikažem, a da ne bude, da se ne ide na neke flashbackove ili sećanja, što bi u tom slučaju bilo dosadno i bez veze. I onda mi se javila spasonosna ideja da se prošlost u liku vanbračnog sina pojavi na sceni u sadašnjosti i tako je, kako bih rekao, nekako rešen taj roman. Kad se to razrešilo, imao sam priču. Osoben Kecmanovićev stil, način tematizovanja odnosa glavnih junaka, majstorsko i nenametljivo oslikavanje današnjih prilika i sudbina likova našeg podneblja, pribavljaju ovom romanu visoko mesto u srpskoj književnosti na početku 21. veka. U onoj meri u kojoj se tu prepoznaje, mi prepoznajemo sebe, meni jako drago i to je onaj, kako bih rekao, to onaj delimično nesvesni element u pisanju. Pisan u maniru trilera, napet od početka do kraja, Felix je istovremeno variranje biblijskog motiva sukoba oca i sina, koji je u svakoj kulturi i svim vremenima isti, a koji se ispoljava uvek na različit način. U romanu je sin koristi činjenicu da je otac lažov i odlučuje se na laž da bi mu se osvetio. On nije van te situacije u kojoj se našao, nije lažov i prevarant. Kasnije je to u predstavi napravljeno da jeste, jer je zabavnije za publiku.